Platforma Nacionalne alijanse za lokalni ekonomski razvoj za donacije ujedinila je vodeće kompanije iz industrije hrane i pića u Srbiji. Obezbeđena je donacija od 45 tona hrane za 10.000 domaćinstava u 20 lokalnih samouprava, među kojima su i Dimitrovgrad, Bela Palanka i Babušnica. Lokalne samouprave su preko platforme Naleda najveću potrebu iskazale za prehrambeno-higijenskim paketima za ugrožene kategorije stanovništva i medicinskom i zaštitnom opremom. Od izbijanja epidemije društveno odgovorne kompanije koje su u članstvu Naleda su direktno ili u saradnji sa filantropskim organizacijama donirale više od 2 miliona evra, uglavnom za nabavku hitno potrebne medicinske opreme, rekao je Vladimir Čupić, predsednik Saveza za hranu i poljoprivredu Naleda i direktor Atlantic Grupe za Srbiju. Platforma je pokrenuta početkom aprila. Do sada su obezbeđene donacije hrane, medicinske, zaštitne i IT opreme za 41 lokalnu samoupravu, vrednosti više od 250.000 evra, kaže se u saopštenju. U saradnji sa Nemačkom razvojnom bankom u toku je realizacija donacije zaštitnih sredstava za 15 lokalnih samouprava. Uz podršku ambasade Kraljevine Norveške nabavlja se zaštitna oprema za inspekcijske službe. Čupić poručuje da je solidarnost danas ključna reč i da su zadovoljni što su kompanije i lokalne samouprave okupljene u Naledu spremne da pomognu jedne drugima kada je najteže, navodi se u saopštenju.